ja zaista mnogo volim svoju zemlju i nikad ne bih živjela ni u jednoj drugoj. I obilazim je i uvijek sam tužna što ljudi ne znaju koliko je Srbija lepa i što ne obilaze. Volim da odem u Šumadiju, volim pogled sa Orošca, volim jednako i Vojvodinu, volim Vrške vinograde, lepe su Homoljske planine i da budete koji da Ačijama, Sokobanje i jezera pored nje. Ne znam šta bih preodobri, odvojila, možda najlepši Prizren u kome sam živela.